Hvala Marijana na ovim divnim rečima, odavde pričam nešto. Ćao. Komunicirate vi lepo među sobom, a? Lepo. Može, maska, pa pravila moraju da se poštuju. Mada nismo baš najbolje usaglasili ta pravila oko korone, ne znam da se slažete. Za početak bi morali da usaglasimo da postoji samo jedan pozdrav za vreme korone. Znači, kakav god, jer se pre neki dan desilo da mi je čovjek pružio lakat, a ja ga udario pesnicom u lakat, i onda je on pružio ruku, a ja gurnuo lakat u njegovu ruku i na kraju smo se pipali više nego da smo pružili ruku jedan drugom. Ranije igramo baćatu jedan pored drugog, dodirujemo se 45 minuta. Tako da bi bilo dobro da lepo usaglasimo jedan pozdrav i to je to da ne dugo. Malo sam nervozan, jutros me je probudilo. Nastasja, ne deri se, probudit ćeš tatu. Ja ustajem. Da, umili glas moje žene koja viče na moje dete koje naravno ide po kući i pravi lom. Ja dve stvari mrzim. Mrzim da me bude ujutru i mrzim Instagram motivacione govornike. To me izluđuje. Sad ću da vam odam jednu tajnu. Ja na svakih 10 zgodnih žena na Instagramu dodam nasumičnog idiota nekog. Da kad mi žena kaže ti samo žene pratiš, ja kažem ne, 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 ne. Evo vidi Lazar, na primjer. Ko je Lazar? Evo pogledajmo. A Lazar, Serebu, Lazar. To su oni kao baci me u čopor Vukova za nedelju dana, bit ću vođa čopora. Nemoj, Lazo, ljubim ti oči, molim te. Da valjaš nešto, ne bi te bacali među Vukove. To je. I tu? Kad me žena probudila, ja se sjećam jedne motivacione poruke, ja to malo samo preformulišem kako meni odgovara, ali sjeti se, pita meni, rekao, Tamara, znaš ti ko je Betty Robinson? Kaže ona, ne znam. Ja kažem, ne znaš ko je Betty Robinson? Naravno, nisam ja znao do pre dva dana ko je Betty Robinson, ali volim njoj da natuknem kako ona nešto ne zna. Jer znate vi ko je Betty Robinson? Ne znate ko je Betty. Sad ću ja da objasnim. Betty Robinson je bila neka davna atletičarka, trčala, osvajala medalje. I onda je imala saobraćajnu nesreću i bila 7 mjeseci u komi. I kad se probudila iz kome, vratila se atletici i odmah osvojila zlato. I kažem ja mojoj ženi, rekao, jel vidiš koliko je bitno da se čovjek naspava? Znaš što je ona samo rekla, u šta sam se ja uvalila. Jer moja žena nije baš neki ljubitelj crnog humora. Ja stalno testiram forice koje pišem za televiziju na njoj i to se njoj ni malo ne sviđa, jer ona baš ima izraženu empatiju ili ti kako ja to zovem proseravanje. Ona što ume da se poistoveti sa svakim, to je čudo jedno. I bila je vest, umro čovjek drvo. Jeste čuli za tog tipa? To je neki lik, imao neku izraslinu na telu, među vremenu se to raširilo i kao kora od drveta i otiše kod lekara i lekar je rekao, a čovjek drvo, valjda, otkud znam. Ne znam kad smo s medicinom došli na te grane, da tako kažem. Da nam daju imena bolestima po tome na što im ličimo. Znaš, dođeš Roša, sama čovjek pomoranđa, vidimo se, hvala. I umro čovjek drvo, kažem ja moje Tamari, rekao, eto, sreće u nesreći pred grejnu sezonu. To se njoj nije baš svidjelo, kaže ona, kako možeš tako, jel ti nije žao, rekao, stvarno šteta, mlad čovjek, 42 goda. I tu izbijemo sigurač i krene da viče, Srđane bre, kakav si to čovjek, kako bi tebi bilo da to dobiješ, jel bi se nervirao? Rekao, ne bi, bio bi Ladovina. Ništa slađe nego nervirati žene. Jel ti nerviraš nju, jeste u vezi vas dvoje? Niste, ali planiraš nešto, da, to je... To je lepa priča, ona baš ne deli mišljenje. Ne vidiš je sad ispod maske kako je napravila facku, ali nije to baš dobro. Znači, ja mogu da procenim i ispod maske. To je nevjerojatno što čitam u novinama, hajde o tome da pričamo. Kakvi su to sve naslovi? Onako ujutru ustanem ja i čitam, listam novine uz jutarnju kaficu, prva vest u kafi koju pijemo fekalije i otrov. I super, ništa, srknem, nadam se fekalija, znaš, to... I stalno nas plaše nekim čudima, stalno neka kataklizma, katastrofa. Bio je naslov pre par godina, Srbija zapadna, Zapadna Srbija, okovana sa 20 cm snega. Okovana sa 20... Koliko je 20 cm? Vi žene ne morate vas lažiti. Ali koliko je 20 cm? Da li može da okujete? Bukvalno količina snega da ne možeš napolje u kućnim papučama. Evo, to je taj nivo snega. Ali ima i dobrih vesti. Kaže, pronađen ugljenisan leš. Mislim, nije to dobra vest. Ne. Nego je dobra vest da policija, kaže tako naslov, pronađen ugljenisan leš, policija sumnja da se žrtva zapalila ili ju je neko zapalio. Na tragu je dr. Stefanović, očigledno. Fantastični se nosi. Pa je bio naslov, kaže, Đani pevač. Kaže, kako da sprečim sina da nosi bombu u školu? Stvarno, kako sprečiš dete s bombom? Da radi bilo šta, moj sin da ima bombu, ja bih rekao, sina, nemoj kući s bombom, vidi škola. Vidi, sine, škola kolika lepo bombu u školu, polako.
I ovako škole izgledaju ko ratne zone sad u posljednje vreme. Deca se tuku, nabijaju kišobrane jedni drugima u dupeta, vređaju jedni druge. A to država ne pokušava da reši tako što će da donese neki zakon protiv vršnjačkog nasilja, Aleksin zakon ili tako nešto. Ne. Oni većaju i uvek imaju super ideje kako će to da reše. U jednom trenutku su predložili da uvedu uniforme. Jer će pre ili kasnije neko da kaže, nemoj bijemo Bokija, isto smo obučeni. Šteta da bijemo kad smo isto obučeni. To je nivo rešenja problema, kao da imaš triper, a probaš da ga izlečiš tako što presvučaš gaće. Na tom nivou oni funkcionišu. Pa onda nastaje problem, deca beže s časova. Bože, sačuvaj, kako je deci dosadno da ti njima je sve na prevlačenje prsta, ovako svaka informacija, onda ti dođeš i 45 minuta im tupiš nešto na času i oni beže, naravno. Ali onda su dali predlog kako da spreče da deca beže sa časova, tako što će roditelj da plati kaznu 1500 evra. To je super ideja, tako da ćemo da imamo roditeljske odrede ispred škole sa mrežama i kopljima. Ajde, mamo, ajde, izađi, promoli glavicu, ajde da te vidim kako mali krene da beži on bot s kopljem, pa ne trebaš mi živ za 1500 evra uopšte, ni živ. Živ mi ne trebaš. Ideš burazeru nazad na prirodu i društvo, ne trebaš mi živ. I to pričam ja svojoj ženi, kaže ona, a to ne može. Reku, šta ne može? Kaže, nema prirode i društva. Jer nije moje ženi problem što se ja nabao dete na koplje, nego što ne možeš da ga nosiš. Znaš, joj, de, prirode i društvo nije ovo jebem ti, šta ćemo sad sve. Ima tu još problema oko dece. Video sam naslov, hoće da ukinu pornografiju na internetu zbog omladine. Govna mala. Kaže, omladina stiče pogrešan utisak o ženi i seksu i to treba ukinuti. Pa šta ste normalni, kako gledaš, misliš da je stvarno? Sad ćemo mi oženjeni da budemo zakinuti što gledamo i sve što nije misionarska, vičem specijalni efekti, bre, ovo ne može, ovo ljudsko telo ne može da izvede uopšte. I ispod svakog idiotskog teksta na internetu, naravno, idu idiotski komentari i onda sam ja malo čitao te komentari i naiđem na jedan pravi mali biser pa bih ga podelio sa vama ako nije problem, ako imate vremena. Ovo je tip stvarno napisao, ovo je komentar. Pa da počnemo. Kaže, dugo sam gledao porno filmove. Odmah daj do znanja da se bavio, ništa nije na pamet, u materiji je neko vreme, znači nije lajk, zna o čemu govori. Ali sam tokom poslednjih par meseci došao u stadijum, postoji stadijum, da čim ih vidim promenim kanal, što znači kod njega stalno porniči, on eventualno nekad promeni kanal da baba gleda Medovića, znaš kao, ajde, promeni kanal. Pa kaže dalje. Jedno vreme su mi bili smešni, jer ko nije gledao Pornić i bio po zonu. Nema da plati šašavica šašava, vidio sam. I zabavljalo me je to što sam uvek pogađao šta će se desiti u sledećoj sceni. Kviz praktično, jedan porodični, znaš, skočko, skočko, dupe, dupe. Ali mi se i to smučilo posle nekog vremena. Znači, i to je trajalo, sve što je lepo ima kraj. Pa šta ga dalje muči? Radnja svih pornića je ista. Spoiler, ko nije gledao, jebu se. U svakom. U svakom, eto, nadam se da vam nisam upropastio ovo sad. Čak su i naslovi većine filmova takvi da vam jasno sugerišu šta će se desiti. Znači, kad vidiš analni razarač, ne moraš ni gledati, sve su ti rekli, dva ljuta, jedna što guta, ne moraš ni da gledaš. To je ko Bekstvi Šošenka, nemoj reći da je pobegao. I zaključujem. Scenario je nevešto napisan. Dijalozi su plitki i siromašni. Zaplet gotovo da ne postoji, a najgore od svega nema nikakve neizvesnosti. Ovaj burazer, ako nije drkucno na Nemanjiće seriju, evo ovde meseci, to je ovo zapisno. Slavica Đukić Dejanović, kako sam došao do njene, pitajte, ništa ne radim, totalno dve nepovezane teme, nisam napravio prelaz. Dakle, Slavica Đukić Dejanović, ona se bavi populacionom politikom, ili se bar bavila, primala neku platu, je izjavila, ljudi se sve ređe odlučuju za prvo dete. Krenu valjda od drugog. Dođeš u porodilište, kaže, čestitamo, dobili ste drugo dete, kaže, ček, ne mi prvo, a ne, ovo je po svim karakteristikama, definitivno drugo dete, kao što vidiš, nema neke euforije kad se rodi, manje se potresaš kad se razboli, nosi iznošenu odeću i igra se sa izdrndanim igračkama, definitivno drugo dete. Jel ima druge dece ovde? Evo ti, druže moj, vidim već, vidim po tom pogledu ispravno mi ubijen u pojem.
Jer je to istina, kad se rodi prvo dete, ideš, piješ 10 dana, vučeš muziku, Bečku filharmoniju sa sobom, maltretiraš ceo grad. Rodi se drugo, eventualno tetka napiše, postala tetka na Facebooku i to je to. Razboli se prvo dete, to je konzilium lekara, meriš temperaturu celu noć, lekovi, bdiš. Drugo se razboli i ima boju, dobar je. Dobar je. Drugo lečiš na NRS forumu, znaš, malo u bokvicu zaviješ i samo kanapom dobrim vežeš i pustiš u baru neku i to. Znam što, ja sam najstarije dete, ja sam kao mali imao toliko pažnje i imam 3000 fotografija kad sam bio mali. Od toga sam na 2000 go s mojim roditeljima nešto nikako treba. Moj mlađi brat ima 3 fotke, od toga na jednoj nismo sigurni da li on. Baba drži nešto, da li je mače bio dosta gadan kada je bio mali, nismo uopšte sigurni. I to ne može da ti se ne odrazi na psihu. Eto, ja sam naučen na pažnju, sad stojim pred vama, pričam ovde, stojim ispred kamera, lupetam, a moj mlađi brat utučen potpuno heroinski zavisnik. Teška priča. Šalim se, web dizajner, nego me sramota da kažem. Lakše mi da idem da pričam. Lakše mi da pričam da je na dopu nego da ono što radi. Onda nisam ja web dizajner, ja ne... Da, dobro je, pomeri se. Inače, mi imamo još 2 sestre, nas ima kod Đoganija. Kako ova najmlađa živa, pojma nemamo. To niko nije gledao. To dete odraslo ko mogli, imala medveda jedno koji je... Nemamo pojma kako je ta živa. Kad imala jedno 3 ili 4 godine, tata je odveo na košarkašku utakmicu, jer gde ćeš sa detetom od 3 godine nego na tribine. I u jednom trenutku kaže on, Ivana, šta žvaćeš? Kaže ona, žvaku. Ivana, odakle ti žvaka? Da, odlepila sa stolice u sportskoj hali žvaku i žvaće, tako da je sad besmrtna. Ako postoji vakcina za sve bolesti, ona je ima. Može da liže Kineze okolo, ne liže. Ne može ništa. Inače, ja sad imam drugo dete, imao sam dosta dugo jedno dete i sad imam drugo i prva je bila devojčica, drugo je dečak i to je sad agonija podignuta na jedan potpuno novi nivo. Jer devojčice su carevi. Devojčica čim se rodi, ona je samostalna, ona sve želi da nauči, ona sve želi sama. Devojčica gleda život u oči i kaže, pičko vamo. Dečak debela pihtija, sedi i oči mu govore, ti si me uvalio u ovo, ti ćeš i da me izdržavaš. Od danas sam tvoja briga, ti ubaci ovde, ja ću ovde da izbacim. To ne očekuj previše od mene. Niti ga šta zanima, niti šta zna. Kad ga pitaš gde pametna glava, pokaže na sestru. Pokušali smo da ga naučimo da pije sokić na slamčicu, onda on uzme, stavi slamčicu u usta i podiže obrvu. Jer sigurno je to, tako se pije. Ne vuče ustima, nego diže obrvu. I onda je besan što ne ide. Nije do njega, nego to ne valja. Ne valja slamčica. Ako nije s podizanjem obrve, kako da povuče sok? Tako da se nadam da će ovaj fakultet što Nebojša Stefanović završi u Sava centru postojati za 18 godina, da i ovaj mali nešto završi. I nešto na što me još nisu upozorili kad dobije žensko dete, da dečaci kao bebe imaju erekciju. Koliko je to neprijatno, dragi moj. Ti odmotaš pelen, ono antenica stoji, pa što na tatu, sine, da li si ti normalan, majko, mila, on gleda ovak. I onda ne možeš da vratiš pelenu jer to stoji, onda moraš savijaš, kod igram Super Mario, joystickom ovak savijam, ono. Ja lomim, zavrćem, on sam diže obrvo. Pa pokušam da spustim nekako, ne znam kako, onda vičem crkla Pepa prase si. Crkla Pepa spušta i to je ti normalan. Šta sam ispričao, Bože mil. Inače, znaš, kad imaš brat ili sestru, pa imaš to ti je konkurencija, pa to je zdrava nekako konkurencija. Ja kad sam bio klinac, ja nisam planirao da se bavim stand-up komedijom, odmah da vam kažem. Ja sam kao mali bio talentovan za pisanje pesmica, pričica, što moj tata kaže, a kostrinica neka. I stalno me poredio s Banetom, koji je bio bolji sportista od mene, kako Bane stiže sve, kako Bane, be, a Bane živo u istoj zgradi, moj vršnjak, on na prvom spratu, ja na četvrtom, i stalno, kako Bane stiže i školu i sport, kako Bane. I stvarno, Bane bio i brži, i jači, i spretniji od mene, kad skačemo u dalj na fizičkom, svi skočimo u pesak, Bane preskočio pesak. I Ćale, kad dođe u školu po mene, vrati se s Banetom, ja nosim Banetovu torbu, ovako. Ukratko, jeza jedna. Ali ja nisam odustao od svojih snova, ja sam se bavio sobom. Usavršavao sam se i kad sam odrastao dobijem nagradu za najboljeg mladog satiričara u Srbiji. Dođem sav srećen Ćaletu da natrljem na nos. Bane potpisao za Chelsea.
Kako će me ovaj ceo život maltretirati. Pričam o Banetu Ivanoviću, nekadašnjem kapitenu srpske fudbalske reprezentacije. Moj tata i njegov tata se druže. Njegov tata je jako skroman i fin čovjek i onomad. Dao Bane dva gola Liverpoolu, kaže moj ćale. Njegovom kaže, a Rade, dade Bane dva gola Liverpoolu. Kaže Čika Rade, da. Kaže Čika Rade, a šta Srđan? Kaže ovaj, a živa glava. Jako smiješno, da. Pa sam dao neki intervju nedavno, kaže voditelj, eto, vi ste sad najprepoznatljiviji čovjek u Sremskoj Mitrovici, rekao, ni blizu, za početak Bane Ivanović. Kaže ona, a bar u naselju, rekao. Ona da bude duhovita, kaže, ba bar u zgradi, rekao. To sam je. To su neki pritisci s kojima se teško boriti. I žena mi nabija pritisak stalno, jer mi zadaje zadatke koje ja ne mogu da ispunim. Kao, na primjer, bilo šta. Poslala me da kupim puder, pa nemoj to raditi. Naravno da sam se vratio s nijansom pudera, Barack Obama bi morao se kvarca malo. I onda ona stoji i viče, pa jesi ti mene video nekad? Pa video sam te, pa šta da radim svojim preko razblažić belom temperom? Otkud znam, ostaje mi na miru. Nemoj. Šta da radiš tim? Nemoj me slati više u prodavnicu, više da nisam normalan. Ali ne, ona voli mene. Obožava da me pošalje u prodavnicu, jer zna da se neću vratiti sa svim artiklima koje mi je rekla da kupim. Jedan dan kaže, Srđane, jel mogu da te pošaljem u prodavnicu? Ja kažem, Tamara, naravno da možeš. Ali sigurno nećeš zezvati ništa, baš mi hitno. Ja kažem, Tamara, nisam ja debil. Kaže, jel sigurno? Kaže, evo ti spisak. Ja kažem, dobro, daj mi spisak. Kaže, molim te, ako ti nešto nije jasno sa spiske, ima tamo jedna teta, radi, pitaj nju, rekao Tamara. Ajme, ostavi na miru, daj mi spisak, mogu to da uradim. I ne samo da nisam uradio, nego sto večer nisam pojavio kući. Sve počelo potpuno naivno. Krenuo ja, stvarno rešen da sve uradim kako treba. Ali kao Pinokio kad sretne mačka i lisa na putu do škole, sretnem ja drugare, oni piju neko pivo i kažu, aj popiješ jedno pivo, kažu, ne, imam baš težak zadatak. I rešio sam da ga ispunim. Kažu, ajde jedno pivo, neće biti ništa. Rekao, ajde jedno pivo. 7 piva kasnije, svojim perifernim vidom vidim siluetu sa desne strane kao Batman svoj. I sad ne okrećem se naglo da ne osjeti strah, onda je to najgore. Ako osjeti strah, nego gledam ortaki i oni pobele listu ovako. Okrećem se polako. Kupujem vreme, da kažem, najpametnije što je moguće. Okrenuo sam se i rekao, jao da. Jer je stoka na 7 piva to smislila. A Tamara je samo uradila. I sad tu si pred ortacima, ali nema ti da si kurobecaš nešto zezno. Si stvari ideš ko guvance ovako. Ona ide napred, ja idem iza nje koji ježevi u koloni. I sad, znam da sam zeznuo, ali popio i 7 piva. I progovaram. A realno bi moglo biti seksa, neko? Da? Okrenula se kao u Hobitu Šmaug kad su mu krali zlato ovako. Kaže, Srđane, veruj mi, ne da neće biti seksa večeras, nego možda nikad više. U tom momentu iz mraka pali se cigara, lokalni blejači sjede na klupi i lik progovara, brate, Dinčić neće imati što ja da očekujem. Koliko je ovo tužno. Palio je samo moj ćale da izađe da kaže, ba ne bi jebo. To je sve od mene za večeras. Hvala vam mnogo što ste me slušali.